Osteoporozu nećete rešiti time što ćete piti više mleka i uzimati razne suplemente kalcijuma. Šire priča od toga i saslušajte me do kraja, jer jedna od najupornijih i najskupljih zabluda je upravo to što sam rekao. Znajte da osteoporoza nije samo priča o kalcijumu. To je bolest u kojoj kost gubi čvrstinu i kvalitet, pa i mali nezgodan korak ili banalno uvrtanje mogu da završe prelomom. A to nije sitnica, zato što prelom kuka kod starijih ljudi uglavnom znači dug oporavak, vrlo verovatno operaciju, samim tim gubitak samostalnosti, a nažalost jedan od možda i većih dela pacijenata premine u prvoj godini nakon preloma. Najgora stvar kod osteoporoze je što je ona tiha. Znate, ne boli, nema, da kažemo, konkretnih nekih naznaka dok se već ne napravi veliki problem. Znači, možete godinama da mislite da je sve u redu, a da se kost polako proređuje. Nekada se prvi put javi tek nakon preloma i onda tek naglo krenu neka pogoršanja, pa možda čovjek onda krene da se malo krivi, da gubi visinu ili generalno nakon nekih sitnih povreda dođe do traume u smislu preloma čak kosti, što inače ne bi trebalo da se desi. Ali znajte da 2/3 čak preloma, pršljenova, mogu proći bez tipičnih simptoma. I da razjasnimo jednu stvar. Osteopenija i osteoporoza nisu isto, ali su iz iste priče, jer osteopenija se klasifikuje kao snižena gustina kostiju, koja još nije toliko teška kao osteoporoza, ali jeste upozorenje. DEXA scan to meri i tamo imate tu klasifikaciju koja govori, na primjer, o niskoj koštanoj masi i tako dalje, i to ćete već videti sa lekarom. Znajte da znači osteopenija nije bezazlena, ali nije isto što i osteoporoza. To je faktički jedan žuti karton pre crvenog kartona. Mnogo je važno da shvatite suštinu. Kost nije samo jedan zid, tako reći, od kreča, da tako kažem. Kost je živo tkivo, stalno se razgrađuje i ponovo gradi. Jedne ćelije skidaju staru kost, druge prave novu. I zato nije dovoljno samo, koliko kalcijuma ja unosim. Pravo pitanje je da li telo ima signal, materijal i uslove da pravi jaču kost. Jer kost nije samo kalcijum, potrebni su tu razni proteini, minerali, hormoni, mehaničko opterećenje, vitamin D, dobar ukupni metabolizam i generalno ceo život da bi kosti bile zdrave. Zato je priča, imam osteoporozu, fali mi samo kalcijum, jednostavno ne pije vodu, previše je prosta. Kalcijum jeste važan, ali nije najbitniji. Vitamin D pomaže apsorpciju kalcijuma i fosfata i neophodan je za normalnu mineralizaciju kosti. Protein je takođe bitan jer bez dovoljno proteina nema ni kvalitetne koštane matrice. Kada pričamo u tome šta se radi po tom pitanju, Međunarodna organizacija za zdravlje kostiju upravo kalcijum, vitamin D i protein stavljaju među ključne nutritivne faktore. A sad ono što mnogi ne žele da čuju, više suplemenata ne znači automatski i jaču kost, jer kod kalcijuma je logika. Ako je malo dobro, mnogo je bolje. To je jednostavno loša logika. Preveliki unos suplementa, bilo kog, pa i kalcijuma, može da naškodi. Konkretno ovde može da poveća rizik od bubrežnih kamenaca, a sa druge strane pravi i jednu vrstu kardiovaskularnog rizika, u smislu da u nekim studijama se pokazalo da nije baš sve to, kako da kažem, ok u smislu megadoza, jer ako se igramo na svoju ruku bez evaluacije, znači procene stručnog lica, možemo da naškodimo. Znajte da je suština ishrana. Suplement je dopuna. Samo da dopunimo rupu, a ne da zatrpavamo ovu prvu rupu ako hrana to već nije sredila. Drugim rečima, ne možete da cementirate kuk kapsulama. Ako sipate samo kalcijum, a ne rešavate zašto kost propada, ovo što sam pričao na početku, promašili ste poentu. Zato, ako ste neaktivni,
pa pušite, pijete dosta alkohola, imate nizak vitamin D, jedete premalo proteina, dosta mršavite, imate neku terapiju u smislu kortikosteroida ili neki poremećaj apsorpcije nečega, problem nije jedna tableta, problem je ceo teren na kome kost pokušava da opstane. Ko je pod rizikom? Starije osobe svakako, žene posle menopauze, osobe sa malom telesnom masom, kao što rekao, pušači, osobe koje konzumiraju dosta alkohola, onda ljudi koji se malo kreću, oni sa porodičnom istorijom preloma ili osteoporoze, kao i osobe koje koriste određene lekove ili imaju bolesti koje remete metabolizam i apsorpciju. Menopauza jeste ogroman faktor, jer gubitak estrogena ubrzava gubitak koštane mase. Tu ulaze i sekundarni uzroci koje ljudi često onako ignorišu. Ako koristite jako dugo kortikosteroide, imate hiperparatireoidizam, onda hipertireozu, pa celijakiju, inflamatorne bolesti creva, druga stanja sa malapsorpcijom, koristite neke antiepileptike, inhibitore protonske pumpe, aromatazne inhibitore, androgen, deprivacionu terapiju i još neke, da kažem, lekove, imate veliku mogućnost da vaše kosti oslabite. Znači, kada vidite osteoporozu, ne smete samo da brojite miligrame kalcijuma, morate da se pitate zašto mi se ovo dešava, šta se dešava sa mojom kostnom masom. Sada, kada pričamo praktično, šta ima smisla? Ima smisla da jedete dovoljno proteina i da kalcijum prvenstveno ulazi iz hrane. Tu svakako dolaze mlečni proizvodi, ali pitanje je da li ih podnosite, zato što određene osobe kako stare kreću da lošije vare i prihvataju mlečne proizvode. Ali svakako riba, posebno ona koja se jede sa sitnim kostima, kao što je, na primjer, sardina, inćun i tako dalje, je jako zdrava. Zatim, lisnato povrće, orašasti plodovi, raznovrsna, normalna hrana, znači sve u balansu, a ne neki čudotvorni režim. Dobar protein može da dođe i iz jaja, i iz mesa kvalitetnog, morskih plodova i drugih kvalitetnih izbora. Ono što je bitno, nije poenta da pravite religiju faktički od jedne namirnice, ni od mleka, ni od sira, ni od kiselog kupusa, džigerice i sada ima tu puno opcija i opcija. Poenta je da vaša ishrana više ne bude nutritivno prazna. U ovoj temi se stalno pominju jaja, žumanac, sir, mleko, kefir, lisnato povrće, pa onda, na primjer, kelj, rukola, blitva i spanać. Sve je to sjajno. Znajte da svakako morske plodove mi ovde generalno slabije jedemo, ali ako imate priliku i nađete kvalitetne, sigurno da će značiti i ostrige, i škampi, i tako dalje, školjke, ali ono što imamo ovde, imamo džigericu, imamo puter, možete da nađete, da kažem, soju, pasulj, bademe, suve šljive. Generalno, probiotici su jako važni. Digestivni enzimi, kolagen. Kada pričamo o suplementima, magnezijum, bor, cink, bakar, mangan, sve to znači daje neki svoj efekat. Gledajte da šire gledate i shvatate celu priču, a ne da, kako da kažem, upirete prstom u jednu stvar. Znači, vama je bitan sistem. Sistem pravi razliku, a ne samo, ovaj suplement se reklamira, daj to. Znači, ostaje, kako da kažem, osnova ista. Dovoljno proteina, dovoljno kalcijuma, adekvatan vitamin D, redovno opterećenje kostiju i uklanjanje uzroka koji kost ruše. Što se tiče vitamina K, interesantno je da se, eto, i on pomene, zato što on jeste važan za kost i biološki ima smisla da učestvuje u ovoj priči, ali K2 nije čaroban prekidač koji sam po sebi rešava osteoporozu. To je samo jedan deo slagalice. A cela slagalica i, da kažem, glavna preporuka svakako se vrti oko ovoga što sam rekao. Jer, kada pomenemo fizičku aktivnost, ključno je da imate na dnevnom nivou makar šetnju. Jer, znajte da vi, kada pričamo o tome šta možete da uradite za svoje telo, sve polazi od vas. Znači, ako ste zdravi i trudite se da održite zdravlje uma, duha i tela, bit će vam bolje. Jer, kada pričamo o nekim ostalim dodacima, uvek ima smisla da se
redovno kontrolišete, da redovno pričate s svojim lekarom, farmaceutom i vidite, uskladite shodno vašem načinu života. Nisu svi isti, ne treba svima sve i nemojte onda, komšiki pomoglo, ajde meni. Znači, suština je da nešto promenite ako vidite da zdravlje propada. Zato, mnogo je bitno, hodajte svakog dana, ali samo hodanje znajte da često nije dovoljno. Za kosti posebno su važne vežbe sa opterećenjem i vežbe snage. Znači, kretanje protiv gravitacije i trening koji treba mišić da faktički se toliko angažuje, po znacima navoda, da faktički trenira i kost. Znači, kost onda dobija jednu vrstu signala i kaže, aha, moram da budem jača da bi izdržala, jer često se dešava da mišići ojačaju, ali kosti su slabe i onda se dešavaju problemi sa možda tim koštano-zglobnim sistemom u smislu ligamenti, hrskavice, tetive itd. Tako dalje i tako dalje. Znači, trening snage, vežbe opterećenja, kost voli pametno opterećenje, ne haos, ne povredu, ne na silu, ne na brzinu, znači konstantno opterećenje. Znajte da sve, bilo da su to mašine, tegovi, elastične trake i tako dalje, sve vežbe ravnoteže, takođe, joga je jako interesantna i zdrava, sve to ima svoje mesto. Ali ako već imate osteoporozu ili neki prelom, onda se ne igrajte, tada treba da sa svojim, da li fizioterapeutom možda, ili sa nekim stručnim licem, popričate i napravite plan koji je bitan za vas. Zato što određene vežbe mogu možda da dodatno pogoršaju neku vašu povredu i znači mnogo je bitno da se tu pazi, možda ne kontrolisano da se savije kičma, pomenuh jogu, možda u tim situacijama neke vežbe bi bile kontraindikovane za vas, znači bez rizičnih pokreta, bez rizičnih opterećenja, naročito, da kažem, taj prednji deo pršljinog. Kada je neko mršav, to ne znači da je automatski zdrav. Prenizak taj body mass index i nagli gubitak kilograma mogu da budu loši za kost, u smislu da se izgubilo dosta mišića. Dakle, ako imate 40, 50, 60 godina, mnogo je važno da imate mišićnu masu. Možete vi da budete izdefinisani, ali ako imate mišiće, to je skoro druga stvar, a ako nemate ni mišiće, onda pa tek ništa ne radite, zato što imate onda slabije i kosti. Nemojte da upadnete u krajnost, znači, gledajte, kao što rekao, širu sliku, ne plašite se ni pregleda, nije to suplemenata, ni promena nekih životnih navika, ali prevenirajte sve. Prelom, pad, može da se desi bilo kada, bilo kome. Suština je da vi budete koliko toliko jaki, pod znacima navoda, u svim kategorijama svog života, da ako se nešto desi, smanjite rizik. Tako da pišite u komentarima šta vi radite za vaše zdravlje kostiju, a isto tako i mišića i generalno celokupno zdravlje, da li ste imali problema možda sa nekom povredom u smislu preloma i tako dalje, šta je vama pomoglo, bilo da su suplementi, bilo da su možda neke prirodne stvari, pišite i držite se osnova. Kada imate dobru osnovu, sve onda ostalo je bonus i nadogradnja, ali bez dobrog temelja sve ostalo gubi smisao. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.